to ujasnim se uže. Jesam tebi dao tekst? Drugo mene drži za rame. Pre 30 godina kao 10-godišnji klinac 1000 km uvek počinje jednim korakom. Raša je taj prvi korak što se mnogo daje, veda? Ne, ja sam posle pa... Možda daš neki broj sad. Broj? Da. 320. Vratite ga, o tako, to. Ko je to? Op. Ovo sad,